Pa 2 drugara. Vozimo bicikle, šetamo se, sve i svašta radimo. Nekad se igram sa macu, nekad sam unutra, hranim moju macu. Ja sam iz Gadžinog Hana, tamo sam išla u školu, živjela sam sa majkom i pa nismo mnogo razmišljali, znala sam da želim tu da budem i tu da se udam. Mislim, ne možeš da pogrešiš kad si s osobom koju voliš. Stvaraš porodicu i tu ostaješ. Pa šume. Da povežem zvučnik. Pa uzmem žicu, spojim, zalepim i povežem. Poigram se sa macu, pravim neku kućicu. Tako sve. Pa nije komplikovano uopšte, jer naše dete, na primjer, ono više voli u prirodu, da izađe tu u dvorištu da se igra i da odemo na igralište, do šume prošetamo se, opet to je svež vazduh. Svako je mnogo bolje za dete nego za opušljivosti grad. Ovde je super za život. Da, imamo komšije naše, gore imamo i vaspitačicu, ona naša komšika i njen sin, igramo se, ima još komšija gore. Stalno su tu, igraju se, voze bicikle zajedno. Šta idemo prvo? Čekaj, neću na praznik. Ja kad sam bio mlađi, bilo je malo, što kažu, življe selo. Mahom su bili stariji življe, ali nismo imali put. Nismo imali osnovna sredstva, što kažu, tu jeste bila, evo je prodavnica, tu je bila prodavnica nekada, ali to je već zamrlo, vidite sami, napuštena zgrada, ali sam opstao to. Mirno je, što se toga tiče, da sam u gradu otišao, ko zna šta je bilo. Mnogo. Imale su 100 kuće, 100 porodice koje su tu, po 4 člana, po 6, po 7, deca mnogo bila tad. Ljudi imao 34, 10, situacija lepa, put nov, voda samo pali, toko bure koji nemaju bunari, mi imamo, neki ima, neki nema i to je problem najveći. Pa sad ništa ne rade, poljoprivrede nema, jedino ko se zaposlio da radi u firmu nema. Poljoprivreda se ne radi ništa kod nas, poljoprivreda nema, to se sve uraslo i što je bilo nije se moglo ore sa traktor nego samo zapred, tako je to opustelo. A inače lepo je,